Napravi korak nazad ako sam ti se sviđala prije nego što smo prvi put pričali. Svidjela sam se, da. Napravi korak nazad ako si me vređala u šovu. Mislim što ružno pričala za mene. Van kamera ili... Pa ne, generalno ovako. Mali korak. Mali korak. Napravi korak nazad ako bi ti život bio lakši bez mene. Ako bi ti život bio lakši bez mene. Zašto? Da, ali bio bi dosadan. Ovako je lepo. Napravi korak nazad ako si ikad pomislila da mi udariš šamar. Strašno. Strašno. Ajde. Napravi korak nazad ako bi promijenio nešto na meni. Ne bi, se smije? pa ne bi, ti si počela da smiješ. Ne bi ništa smijela. Možda bih, ali... Idi korak nazad ako nekad tvoje ne znači da. Ako ne... Da. Ne. Napravi korak nazad ako ti ponekad dobro dođe odmor od mene. Kraći ili duže? Možda to traje sat vremena taj odmor. Jesi na to mislio? Mislila sam ono kad otiđeš u Srbiju. A. Ne treba mi. Neki put, evo, pola koraka, mali odmor. Par sati. To su igrice. Ne znam čemu pričaš, ja učim svaki put.